Novi roman Marka Vidojkovića Đubre u izdanju Lagune strašno je dobar. Bukvalno, strašan je i dobar je, ali je strašan. I nije za one ispod 18 godina. Zato što imaju onih stvari, politike. Naš gost večeras, Ivo Andrić, 21. veka, Marko Vidojković! Ćao, Marko. Ćao, Kes, hvala ti puno. Dobro došao. Marko, prvo pitanje, osim ljubiteljima psihoaktivnih droga poput mefedrona, psihostimulativnih opijata poput kokaina, zatim ovisnicima o pornografiji, pogotovo u takozvanim gangbang podvrstama, zatim ljubiteljima brutalnog nasilja i svim onima koji vole dobro štivo o prljavim mrežama politike, medija i kriminala. Kome je još namenjen roman Đubre? Ekolozima možda? Namenjen je budućnosti. Nekako je ideja, ajde, mi smo savremenici onoga što se dešava u njemu, jako jeste to miks žarova, malo je hiperrealističan, ali ideja je bila da nađubrimo Srbiju đubretom i da u budućnosti, kad ne bude bilo ni tebe, ni mene, ni ovih koji su sada na vlasti, ostane đubre da podsjeća buduće generacije, ako ih uopšte bude bilo, na to kako smo đubre bili. Pa čak i ti i ja u ovim godinama sad. Neko će reći da je ova knjiga moja osveta aktuelnim vlastima, pa će možda biti malo i u pravu. I zapravo onaj rezultat toga da sam imao određenu vrstu blokade u pisanju normalnih ili uobičajenih knjiga, koji ima manje drogiranja, manje... Ja tako perverznog seksa nemam u mojim normalnim prethodnim knjigama, niti toliko god da se razumemo. Znači, ovo je... Ako ćemo da poredimo, na primjer, sa kanđama, ovo su neke kontrakanđe. Znači, kanđe iz njihovog ugla. Anti-kanđe. Nisam mogao da napišem jednu više normalnu knjigu. Imao sam jednu vrstu blokade. Zašto shvatio sam da period u kome živimo već predugo traje? Od 2012. do sad. I da je to već jedna epoha. I da u toj posi, ako se tako kaže... Posi, da. Ako u toj posi emisije koje snimam, kolumne koje pišem, intervjue koje dajem, jednostavno nisu sasvim dovoljni da udarim šamar onima koji su nama udarili šamar, odnosno našim životima od 2012. do danas, zaključio sam da u stvari treba da im raspalim šamarčinu jednom knjigom. I ta knjiga je Đubre. I, pa da, jednostavno moralo je da ostane zabeleženo. Josip Plakić je rekao, pozvao se na Krležu, hvala mu na tome, da je kao poslednje oružje u borbi za elementarno ljudsko dostojanstvo mi je ostala kutija olovnih slova. Pa ovo mu dođe kao neka atomska bomba slova u odbrani našeg nekog dostojanstva, jer zaista toliko je odvratno vreme u kome živimo da je moralo da bude uvek ovečeno jednim romanom. Iako kažeš da je na neki način Đubre tvoja osveta aktuelnoj vlasti, to se u romanu ne vidi, jer ti ne pominješ ni jedno jedino ime nekog aktuelnog političara ili medijskog poslenika. To su sve redom fiktivne ličnosti, poput recimo Helijuma, on je zamenik gradonačelnika, uglavnom nesposoban. Zatim tu je Hromozom, glavni urednik režimskog tabloida, tu je ubica, vlasnik jedne režimske televizije. Tu je i Žvalavi, on je predsednik u romanu Đubre Marka Vidojkovića. Marko, kako si uspeo da osmisliš sve te živopisne karaktere? Mašta bujna, to ni Tolkien ne bi smislio. Osmislio sam glavnog karaktera, to je Dragiša. Dragiša je anti-superheroj ove knjige i on je Đubre nad Đubradima. Velika je konkurencija. Da, zaista jeste. On drži u šaci svu tu ekipu. To su njegovi nadimci za te neke likove, te funkcije. Postoje, inače, se radnja dešava u junu 2018. u nekom imaginarnom Beogradu, jel tada. I ako mene neko pita, taj Dragiša je kao jedan anti-Isus preuzeo mnoge grehe aktuelnih političara. Tako da ja ne vidim kako oni mogu da se prepoznaju u ovim likovima, jer su ovi likovi, pa složit ćeš se, ipak bolji nego što su nosioci tih funkcija u realnosti. Možda su naivniji malo ovi u knjizi. Malo jesu, zašto je Dragiša pokupio sve to? Imali smo prilike, Dragiša je simbol onoga što je Srbija, ne samo od 2012. do 2012. Od 2012. je povampirena Srbija od 87. od 8. sednice pa nadalje. Dakle, Dragiša je simbol te Srbije. Ona je Srbija u jednom književnom liku. Mogli smo tu Srbiju da čujemo i da nismo mogli da je vidimo, do duše, u prilogu iz Apatina. To je jedan Dragiša, klasičan. Da, da. Da.
jedan od... Čak i ovaj Dragiša simpatičniji od ovoga. I neverovatno je koliko god... Mislim, ipak je to pisano, ja nisam taj tip i takav tip. Ja sam pokušao se uživim maksimalno u tako jedno đubre, ali ja sam mislio da izgleda ipak đubre malo manje kalibra. Jer uvek se nađe neko đubre koji te demantuje i kažeš, čak i ja sam možda trebao da stavim ovde ipak 16 godina, ne 18. U odnosu na to kako đubra šete okolo. I treba odmah reći budućim čitaocima da mi roman pratimo kroz Dragišinu prizmu, dakle mi ulazimo u njegovu glavu i da je prijatno nije. Đubretom se na neki način baviš i sa kolegom Nenadom Kulačinom u emisiji Dobar loš zao, koja je sa TV Šabac prešla na portal Nova RS i to više nije TV emisija, nego podcast, ali što bi se reklo isti hromozom drugo pakovanje. Kako vam je na Novoj RS? Hvala na pitanju. Sad smo praktično koleze. Jeste, samo što ste vi starije i bitnije koleze. Mi smo naš čak smo promenili slogan. Izvući ćemo se, pošto očigledno nije baš da ćemo se izvući. Ali promenili smo slogan u Nije za TV. Tako da, ono što je dobro kod Vese na portalu, i hvala mu na ukazanoj prilici, jeste da imamo maksimalnu slobodu izražavanja, ne moramo da pazimo šta pričamo, neće nas niko bipovati, jedino moramo se držimo vremena u trajanja 60 minuta, to je Kulačinu malo teško palo, ali snažili smo se, ipak smo odradili 131 epizodu pre nego što smo prešli na novu i zaista smo prezadovoljni. Ja naročito ne moram putem u Šabac, tamo je trenutno ozbiljan alamo, Kulačin... mora da dođe, kad dođe u Beograd, kaže da se nadiše malo ovaj slobode, ove Vesićeve, jer tamo je totalni pakao šta rade naprednjaci u Šapcu ovih dana. I ništa, sve ostalo je manje više isto. Tu je Magareći kutak, tu je gost, tu je prvi deo emisije. Jedino što je to podcast, Dobar loš zao na Nova RS. Ok, Marko, hvala ti i na kraju, kao što su naši gledalci navikli, idemo na našu stalnu igru, dovrši rečenicu, ali nemoj da nas neko posle zbog toga tuži, vreme sad. Prvi zadatak nove mandatarke Ane Brnabić biće... Da nauči i neka nova slova i samim tim i neke nove reči. Videli smo da je već naučila jednu novu reč, a to je paušalno. Hvala. Paušalno. Paušalno. Predsjednik Vučić prisustvovao je prvom predavanju na visokoj školi i tom prilikom... Došlo je do vršnjačkog nasilja, kao i svaki put kada je Vučić išao u školu. Pre svega na malom odmoru kada su mu vršnjaci oteli punjene lignje koje je doneo za užinu, a onda i na velikom odmoru kada su mu izuli, kao i tebi što su izuvali patike, kao što su mu izuli, kad su mu izuli patike od 70.000 evra koje nosi. Hvala lepo. Opština Mladenovac organizovala je druženje školaraca sa TikTok influencerkom u želji da... Da, deci ostane IQ manji od 30, jer jednostavno to je poželjno kod budućih glasača Srpske napredne stranke. Hvala. I na kraju, đubre treba pročitati jer... Jer ima zaista eksplicitnih scena i Dragišinog iživljavanja nad najvišim državnim funkcionerima. Zaista prija. Prija, ljudi, prija. Pročitajte, bolje će biti. Zato smo đubri i ti ja. Čita se bukvalno u jednom šmrku, ovom cimu, ovom dahu. Dami i gospodo, ova knjiga vam neće oduzeti mnogo vremena, jer čita se tako brzo, kao što sam rekao. A nakon đubreta moćete brzo da se vratite u ovo našu običajno svakodnevno, a već dugogodišnje đubre. Vidojković, dami i gospodo. Idemo, dame i gospodo, sada na kraći reklamni blok, pa se vraćamo da čestitam nekom rođendan. Šta mislite, ko je slavljenik? Neizvesnost, skoro ko za mandatara. Ali ne brinite, neće trajati 3 meseca, samo par minuta. Vraćamo se brzo.